Hi, was gut. Najdemo da budu zatežen. Pa i hoću napravo. Ne zatežem, ali takav je, brad. Kako sad ovo, s ove strane se, evo. Tanja? Ima više ne. Dobro jutro. Kada bi me pitali s kim bi noću... Kija. Dobro jutro, Jelena. Piše na Japanka, Milan. Aha, evo, piše, da. A? Ha? Vrtela mi se. Gradonačelnicu ruku treba da poljubiš, a ne da je ljubiš u usta. To je ovdje pored usta. Dobro jutro, gradonačelnike. Dobro, kako ste? Dobro jutro, evo, dobro. Lepi ste, lepi ste. Hvala. Elegantni. Dobro jutro. Prelepi ste. Hvala. Kad si se pre našminkala? Prelepi ste, mogli da budete. Evo i Dugalička, ajde, svi smo tu. Prije Milan Milošević. Radio Amnezija, Bora, Vane i Milošević. Hoćemo da čitamo. Tu je i Sloba Radanović, pardon. Dragi zadrugari, ja bih posle zamolila gospođu Milicu Dugalić, ja imam specijalnu muzičku želju, za dobro jutro da mi otpeva jednu pesmu, ne znam gde je ona. Ona je u kapeli. Tu je, kada završim pismo, pa možete da prokomentarišete. Dragi zadrugari, sinoć ste Anđela izglasali za najvećeg baksuza u Zadruzi, a s obzirom na to da je danas petak 13. najbaksuzniji dan, morat ćete da ga pazite. Naime, kako se Anđelu danas ne bi dogodilo ništa loše, vođa će morati da ga čuva od baksuza ceo dan. Dakle, Anđelo, probaš ćeš ceo dan sa Miljanom, a ona je zadužena za to da se pobrine da te ovaj... Pa nas u ovu muku još i ovo, je moguće. Da te ovaj baksuzni dan zaobiđe. Moguće ovo. Morate stalno biti zajedno. Praktično se ne možeš odvajati od nje, od vođe, kako bi bio zaštićen od baksuza. Pozdrav, veliki šef. Znači, to znači da može sa mnom u hotelu kad ja spavam, da spava sa mnom. Kad se ja tuširam da bude prisutan. Ovo ti je Anđelo zadatak. Evo, možeš da pročitaš da se sam uveriš. A ja bih zamolila gospođu Milicu za dobro jutro. Imam muzičku želju. Ej, Kosovo, Kosovo, da čujemo od vas. Ja ću samo prosperirati dobru muziku i dobre glasovne mogućnosti, što se danas u današnje vreme retko ceni, pa bih vas ja, Milice, zamolila. Hvala vam najlepše. Ja se izvinjavam, nisam adekvatno obučena za ovu priču, bila sam pored bazena, pa sam ušla afroku. Mi nešto za bolove stomake boli. Ne, veze, ovdje sve može. Znači, rock and roll, samo vicka pevaj. Sa Kosova zora sviće, sviće, sviće novi dan. Gračanica sva u sjaju dočekuje Vidovdan. Oj, Kosovo, Kosovo, zemljo moja voljena, zemljo sjajnih vitezova, Lazara i Miloša. Zemljo slavnih vitezova, Lazara i Miloša. Bravo, Milice, svaka čast. Hvala. Raspoložili ste me. Dobro jutro. Danas ćete u svakom live-u pevati vi i odabrani zadrugari. Pošto vi imate izvanredne glasovne mogućnosti, tako da bih vas ja zamolila, pošto vi poštujete moj zadatak, da ispoštujete i meni, ja ću vam biti zahvalna. Zahvaljujem se na podršci, zahvaljujem se na prilici koju ste mi ukazali.
ovde nemam prilike da pevam ovu vrstu pesama zbog toga što ih ukućani ili ti zadrugari ne tretiraju. Dok sam ja gradonačelnik, imat ćete prilike, oni će moći da pozdravim. Čast izuzecima, naravno, koji štite, koji su čuvari tradicionalne muzike. Evo, među 500 najboljih i najlepših pesama komponovanih u duhu tradicije je pesma Mirno spavaj Nano, koja je zapisana u vremenu i nalazi se na čipu tih najboljih pesama za sve buduće generacije. Zorice, ja bih vas zamolila. Evo to je to. Zorice, ja bih vas zamolila. Zahvaljujem. Možda će ta edukacija pomoći njima, jer ne znaju gde su. Tako. Zahvaljujem. Zahvaljujem ja vama. Ja mislim, gradonačelniče... Mirno spavaj Nano, sve da, je zaključeno. Da je u pismo pisalo po jednu pesmu... Pošto ja, zbog ovih cigara koje menjam ovde, kada sam progutala šmirglu, ne bi da se sramotim. Ja ću u toku dana raspevavati se, popiću jaje, ne znam, nekoliko komada, pa ću... A da li Milica možda zna da otpeva molim vas, vašu pesmu? Uzmite obzir to. Spavina. Da. Ovo je najiskrenije, verujem. Hoćemo ne Milicu, važi, imam razumevanja. Sve kapije zatvorene, samo naša nije. Čula Nana da dolaziš, čula pa me krije. Čula Nana da dolaziš, čula pa me krije. Mirno spavaj Nano, sve je zaključano, moje srce nije, džaba ti kapije. Mirno spavaj Nano, sve je zaključano, moje srce nije, džaba ti kapije. Bravo, ovo je pravi profesionalac. Ujutru. Od ranih jutrnih časova žena peva. S ljubavlju, hvala. Hvala tako. Tako da će se gradonačelnica potruditi da danas u toku dana dobijete specijalnu nagradu. Nešto što vi jako volite. Zahvaljujem. Hvala puno, Milice. Anđelo, da li imaš nešto da prokomentarišeš? Nemam, u stvari imam. Rekao sam malo pre, ajde. Izvoli, ustavi. A, da te čuje svet, čujte i počujte, Anđelo, da. Priča. Definitivno sam najveći baksuz. Na svu ovu muku ovde još s Miljanom 24 sata da provedete. Tako da ne znam, danas kad budem izašao klavir, još neki ono s neba da mi padne na glavu i eks. Ali nema veze, ajde, izdržat ću Miljanu 24 sata. Šta? Morat ćeš da misliš. Možda. Da li ću ja tebi izdržati ili ti mene, dogovorit ćemo se. To je to, sastanak je završen. Hvala lijepo. Hvala. Miljana, idem da se...